Zdravo, dragice i drugići moji, evo jedan opet kratak video sa javljanjima, dešavanja na stalažu, što se dešava? Zima je i ne dešava se ništa puno, ali ne u svakoj prostoriji. U nekim prostorijama se dešava nešto i sad ću da vam pokažem gde i šta. Evo, ovde se dešava, što god se dešava. Dimi se, kvasice smo skinuli i kulene, a ovo su sad suve kosti, pa idu ostale. A ovo za pasulj, čorba s pasulj srebarca suva. Tako da u pušnici, evo sad da vidite kako je pušnica, mala pušnica. Eto, toliko se sad od mene, da iz moje pušnice, velika je pušnica, što god velika. Znači, bit će pasulja i bit će suva mesa za sarmu i za svašta nešto. Šta radimo, šta se dešava, niš ne radimo, samo krkamo i uživamo. Biće posla na proleće. Ćao, ćao!